I gde ste bre ljudi, evo nas pa na novom klipu, ja sam NCHD, sa kanalom NCHD. Teo bih nešto da vam kažem. Vidio sam, mnogobrojni youtuberi su snimali pitanja i odgovore, čak i evo moj drugar iz Šekaša, Lazar Mirović, to je Laki Srbe bro, je snimao video. Molim vas da na ovom klipu bude barem nekih 10 pitanja. Znači, bilo kojih, molim vas. Meni bi to puno značilo da snimam onda sutra možda pitanje i odgovori. Ovaj klip će sada izaći u subotu uveče. Sutra onda snimam video možda sa drugarima. I tako. Inače, to bi bilo to za ovaj klip. Rekao sam vam šta mi je cilj. Fora mi je u tome da imam što više pitanja, da mogu da napravim pitanje i odgovore. Pa ćemo da vidimo koliko će to pitanja da bude. Ćao. I ne zaboravite da ostavite komentar, to jest pitanje na ovaj video. Ćao.